Pozdrav svima, dobrodošli u petu emisiju podcasta Prvi red. Veoma prikladno, u ovoj epizodi ćemo razgovarati o seriji 5 i to sa rediteljem i scenaristom ove serije, Balšom Đogom. Ali da bismo stigli do toga, tako je, sledi pregled bioskopskog repertoara, najnoviji filmovi, naši utisci o njima. Krećemo od jednog ruskog blockbustera. Da, to smo ostali dužni od prošle sedmice. Ruski blockbuster, jedan od najgledanijih filmova svih vremena u Rusiji na uzorku. Drugi najgledaniji. Film koji se zove T-34. Malo vuče na Terminator, ali Terminator nije. Ajde malo neko što spremio si nešto faktografije, pa da vidimo šta. Jesam malo spremio faktografije. Film je u ruske bioskope stigao na samom kraju 2018. godine, tipa nešto 27. decembra je krenuo i za veoma kratko vreme postao ogromna hit. Zapravo to otvaranje filma je nezapamćeno što se tiče rezultata. Film je zaradio 713 miliona rubalja tokom tog prvog vikenda prikazivanja, što je negde otprilike oko 10 miliona dolara. I to je zapravo najbolje otvaranje ruskog filma ikada. Da bi kasnije do kraja distribucije film pogledalo oko 8,5 miliona Rusa i na kraju je zaradio negde... Sovjetski narod. Pa dobro, mislim. Ruse i drugi sovjetski. Svi ljudi koji žive u Rusiji su valjda Rusi, jel? Zaradio je, znači, na kraju oko 32 miliona dolara. 2 milijarde 225 miliona rubalja, što je učinilo drugim najgledanijim ruskim filmom svih vremena i za jedno ovako horor ekstravagance V iz 2014. godine. Tako da, u svakom slučaju, radi se o filmu koji je, ono što bi Zoran rekao, crowd pleaser, znači film koji je i snimljen da bi zadovoljio mase, da bi se dopao masama. Tu je nešto kliknulo i iskreno rečeno, film je zaista, zaista dobar. Jeste. Baš dobar film, znači repertoarski zdrav film na temu Drugog svjetskog rata, o hrabrim ruskim tenkistima, negde na, zapravo posle 25 minuta filma, film krene u nekom drugom pravcu od očekivanog, posle tog uvodnog segmenta prve te bitke, ja u blizini, male bitke u blizini Moskve, krene u nekom drugom tenkovske pravcu, bitke. Tenkovske bitke. Znači, krene u nekom drugom pravcu i zapravo ne gubi na dinamičnosti, sve do kraja to ostaje onako dinamičan, zanimljiv. Da, i ne samo film. To, nego imajući video tematiku koja, mislim... Da, dobar deo filma se odvija u koncentracionom logoru, tako da... Ali nemojte to da vas uplaši ili odbije, mislim, naravno nisu to prijatne stvari, to svakako, ali je film veoma onako, ima neki, pa ne mogu da kažem vedar ton, ali onako optimizam jedan provejava, jel? Pa optimizam. Mislim, da, vedar ton u smislu filma koji onako nastupa nedvosmisleno kao žanrovski film, znači kao akcijni spektakl, i taj vedak ton je proističe iz toga da je ovde naglasak na akcije, ne na patnjama onih. Povišen je taj patriotski ton sasvim očekivano. To je razlog što je film odlično prošao. I ako se posmatra mimo tog konteksta ruskog blockbustera, znači ovaj film zaista može da se dopadne ljudima. Za našu publiku valja pomenuti da glumi i Aleksej Petrov. Aleksandar Petrov, koga znamo kao tumača glavne uloge iz velikog hita i kod nas prošlogodišnjeg filma Led. Jedne od tri, da. Ali dobro, recimo da glavne muške. Glavne muške. Bitović je druga. Tako da, to je to veliki, može da bude veliki mamac i kod nas, jer je Led kod nas bio jako popularan sa puno prava. A Irina Starchenbaum, koja je glumi u ovom filmu, da. Znači glavna ženska uloga, ona je sa Aleksandrom Petrovim glumila i u hitu Sila privlačnosti. Sila privlačnosti, koja je takođe prošle godine igrao kod nas, ali nije ipak tako odlično prošao kao... Da, u Rusiji jako dobro prošao. U Rusiji, znači, i to je to. A sa Silom privlačnosti, ovaj film T-34 vezuje i dalje ta ruska fascinacija specijalnim efektima. Ovde je to u dobroj meri zauzdano, ali ima taj neki bullet time obsesija, znači prikaza putanje granata. Malo jako matrike desno, za ruski način. U kontekstu Drugog svjetskog rata i tenkovskih borbi. Ali sve ukupno gledano, znači to nije zamerka, to je teko, eto, nekako fusnotica u našem utisku. Ovo je zaista dobar film koji je inače odličan repertoarski film, publika se onako baš razgali i uživa. Veoma, veoma patriotski, ali ne patriotski na jeftin način. Da, ovo je... prava mera je postignuta. Ovo je film koji zaista može bude neki zajednički sadržaj za različitu publiku, znači oni koji gledaju različitu vrstu filma mogu da se nađu
na ovom filmu i prava je šteta što film kod nas nema više projekcija nego što tako ima, je. Tako da požurite dok još... Na, pogledati ga na velikom platnu je apsolutno ono kao zahtjeva. Šta nam je sledeći sa repertoarem? Pa hajde da pređemo na jedan mađarski film sada. Potpuno nešto drugačije. Da, u pitanju je novi film proslavljenog reditelja. Da, već proslavljenog, mada jako mladog i reditelja kome je ovo tek drugi film. Tako je. U pitanju ko? Laszlo? U pitanju je Laszlo Nemes, mađarski cineasta, koji je 2015-16. Ostvario ogroman uspeh svojim debijem Shaolov sin. Jedna priča o holokaustu koja je dobila Grand Prix u Cannesu, dobila Zlatni globus, Oscara za najbolji film van engleskog govornog područja. Znači, on je potpuni uspeh je zapravo se desio. Jedan od najuspešnijih filmova te godine. I eto, znači, 4 godine kasnije njegov novi film Sumrak je stigao pred publiku. Inicijalno je bilo planirano da film bude prikazan u Cannesu 2018. To se nije desilo. Da li zato što nije bio... Pretpostavka je da nije ni bio gotov u tom trenutku, da je to bila neka radna verzija, da ne bi ni stigli za Cannes. Mora da sačeka Veneciju. To nije neka velika šteta. Znači, to su ozbiljni festivali. Pažnje i na jednom i na drugom. Znači, u rasponu samo 3-4 meseca, tako da je to sasvim u redu. Ali ako pogledamo neki uspjeh filmova, generalno, znači kako je prošao, nije Shaolov sin. Nije Shaolov sin, ali nije ni očekivati, ali opet sad dolazimo na onu pop kulturnu postavku drugog albuma, drugog filma, drugog romana, drugog stripa, bilo čega, znači posle velikog uspeha teško je presabrati se i napraviti nešto što je dosta od toga, ali mimo toga, znači Sutan jeste dobar film. Zanimljiv film. Meni je prilično bio zanimljivo da se u taj kao istorijski kontekst tog Habsburgske monarhije u nekom laganom padu. Javlja se, znači, u taj kontekst je ubačen pojam sporog filma, to je slow cinema, znači Nemes je ostao veren tom izrazu. Tokom čitav dobrog dela filma odgađa se objašnjenje šta se zapravo događa, to može da posluži kao zgodan namaz da se publika malo aktivnije uključuje praćenje ovog filma, jer stalno izmiče smisao šta glavna junakinja zapravo traži, gde je njen brat, znači izraz se malo drma u svakom trenutku. U pitanju zapravo možemo čak reći jedna misterija, krimi misterija, imate Štimug, mada je ovo pre svega art house film, umetnički film, o jednoj mladoj ženi koja je 1913. dolazi u Budimpeštu sa željom da radi u jednoj velikoj radnji koja proizvodi šešire. Koji su ranije držali njeni roditelji. Koji su poginuli pod nekim čudnim okolnostima. I saznaje zapravo da ima brata. Što ranije nije znala, pošto je sa 2 godine zapravo ona iz Budimpešte poslata negde drugde. U Trst, jeste. Malo tupa u Trst. Ali, znači, mi ako stavimo po strani taj osnovnu premisu i taj osnovni sinopsis, ovo jeste kao nedvosmisleni kao festivalsko art house film, znači to je taj izraz koji je dominantan na sadašnjim festivalima, znači slow cinema, atmosferičan, tako da nije za one kojima bi prijao T-34, ali definitivno i za film Laszlo Nemes. Dobro, leto, nama je prijao jedan i drugi. Jedan i drugi, pogledali smo ga praktično u 2 dana razmaka, u dan razmaka i oba su nam prijala na svoj način. I evo ja ako treba da pravimo neku širu kao referencu, film Sutan bi preporučio svima onima koji vole da čitaju romane Jozefa Rota ili Štefana Cvajga, to je taj neki univerzum, znači Habsburga, tihe propasti, dekadencije, neke entropije koje je sledila na krilu velikog uspeha tog nadnacionalnog carstva sa mnogo nepravdi ovog ili onog tipa. I definitivno, znači, i Sutan je nešto što čini dobru dopunu ovom repertoaru, znači ozbiljan art house, umetnički film za one koji su već pogledali Osvetnike ili za one koji ne gledaju Osvetnike, da i oni imaju čime da se bave u bioskopu i što da pogledaju. Pa po trajanju su tu negde. Po trajanju su tu negde i jeste ovaj film prilično veliki izazov za nestrpljive gledalce, ali mislim da svako ko krene da gleda film Sutan Laszlo Nemesa zna otprilike šta može da očekuje i u što se upušta, tako da tu slabo ko će zalutati. Tako je. Ajmo dalje. Ajde da sada vrlo kratko se pozabavimo filmom After, o kome već u nekoliko navrata bilo reči, znači, ali mi smo umeđu vremenu ga pogledali. Pogledali smo film.
Film je fenomen, pre svega u Hrvatskoj, Srbiji i tim nekim, ajde da kažem, manjim zemljama, gde je jako dobro prošao, gdje je prve nedelje najgledaniji da, film. A zanimljivo je da knjiga na kojoj je zasnovan nije objavljena nakon nastavka. Nije kod nas objavljena, ali je na internetu. Na internetu je dostupna i ta legenda očigledno je bila dovoljna da... I što čini zanimljivu stvar, znači da možda treba da bude više tinejdžerskih filmova, pa bili oni ovog tipa, jer publike očigledno ima. Film je principiran kao veliki neuspeh u Americi, pošto je koštao 14 miliona, a zaradio svega 11. Da, 11 sve skupno. Ali u suštini, ako se doda tome 43 miliona zarađeno u inostranstvu, ovo je zapravo vrlo isplativ jedan film. Da, a film zaista ne zavređuje niti uspeh, niti gledalačko vreme. Teško ga je pratiti ako niste skloni tom bubblegum, tom žvaka. Ako nemate 15 godine, ako niste inicirani u tu priču. Znači, ovo film koji zaista ne znate šta tražite, naporan je za gledanje, a pritom je prilično jednostavan, nepotrebno je konfuzan, drama je prilično lažna, sve to je garnirano sa podosta grozne autotune i bubblegum pop muzike. I Hero Fine Stephen, koji glumi glavnu mušku ulogu, da. Je zaista užasan. Sestrić Josepha Rafe Fine se pokazao frapantno odsustvo talenta za glumu. I ovaj film koji nama je tako teško pada i da imamo rubriku promašaj nedelje ili promašaj meseca, ovo bi svakako bilo to. Mada i nejač u pitanju negde, već u startu je bilo očekivati da ovo neće biti. Ali ja sam se zapitao dok smo ovo gledali, da li su ljudi kada su gledali tinejdžerske drame 80. godina ili tako, pa oni stari gledalci da li su imali isto taj utisak da gledaju nešto što je zaista grozno kao što smo mi imali dok smo gledali ovaj film. Ali sad to ne možemo znati, nemamo vreme pov... No, kad bi se ovo poredilo sa 16 većica, recimo, da. To je to. Mislio sam na čak one lošije filmove, znači nisam mislio na Johna Hughesa, nego na neke koje su kao Vatra s vatrom, Duncan, Gibbinsa, da li su ljudi imali osjećaj koji nisu ta publika primarna da gledaju nešto loše, ili kao tipa, mislim da je ovo je ispod nivoa konfekcije, znači, za razliku od mnogobrojnih filmova unutar tinejdžerskog tog mikrožanra kroz decenje, ovo je donji deo, svakako donji deo, donji deo te lestvice. Sa užasnom muzikom. Da, to smo već pomenuli, ali nećemo da bavi se više o lošim filmima. Ajde, kad ima dobrih. Ima dobrih. Šta je bilo? Zavedi me ako možeš. Zavedi me ako možeš. Izvoli. Da. Pa dobro, ajde, zavedi me ako možeš, znači to je onako, ajde, upitan, ajde, kažem tako, diskutabilan prevod kod nas, filma koji se zove Long Shot, što bi bilo neko kao slabe šanse ili tako nešto moglo da bude prevedeno. Mrka kapa u nekom prevedenom slučaju. Ovo je film koji je kao baš prilično očekivan, budući da po prvi put posle mnogo, mnogo vremena glavnu ulogu u jednoj romantičnoj komediji glumi Charlize Theron, koja je umeđu vremenu krenula u nekom drugom glumačkom pravcu. Tu je Seth Rogen, Rogena mnogi vole, tako da je ovaj film izbog trailera koji je onako delovao prilično poletno i zanimljivo, bio je baš željno iščekivan. Meni se ovaj film prilično dopao. I meni. Manje nego što sam mislio da će mi se dopasti, ali ipak mi se dovoljno dopao i mislim da je ovako, to je jedna ovako zdrava repertoarska komedija koja je ekstremno formulična, znači to imamo na ABCD, sve što treba da bude u jednom romkomu i to je ono što smeta, ali s druge strane, tekst je jako duhovit, gluma je izvrsna, ta glumačka sajka Seth Rogena i Charlize Theron je zaista izvanredna. Odabir muzike je izuzetan. Film je mogao da bude definitivno kraći od 2 sata, ali te R-rated komedije, znači komedije sa tim nekim malo naglašenim sadržajem, naprosto poslednjih godina u čitavom tom nekom širem skupu Seth Rogen i taj svet oko njega, one probijaju 2 sata i odlaze. Ove 2 sata, mislim da bi bio bolji film da je jer malo sporo se ulazi u radnju i onda i ona drama pri kraju koja nastane deluje prilično previše detaljna i fabrikovana, jer film je zapravo najbolji u trenucima kada se ne bavi toliko ozbiljno sobom i svojim junacima, nego kada je naprosto jedna duhovita, vrcava komedija, puna pop kulturnih referenciji, jako tako raspojasano humora. Jeste. I zaista mi je prijao, znači imam zamarki, ali kao ono gledalački prijao, mnogo sam se smejao i Charlize Theron je ponovo gleda čuda prekrasna.
Scenariju je za film pisao Dan Sterling, koji je sa Sethom Rogenom sarađivao u filmu Intervju, koji je pre nekoliko godina dosta kontroverzan. Da, to je taj univerzum Ivan Goldberg i ostalo. I ovaj film onako ima taj, tu političku jednu notu, koja je tu onako dosta prisutna, ali onako je, kako da kažem, čini mi se da je malo i ublažena ta cela priča. Scenaristkinja Liz Hanna, koja je sarađivala sa Spielbergom, recimo, na filmu Doušnik, je tu uskočila da malo doradi scenario i čini mi se da ga je verovatno malo i ublažila, malo pomerila ka tom nekom rom-komu, a ta politička oštrica koja je tu postojala je... Da, pa politička oštrica je prilično očekivana, to je ono antirepublikanski neki pamfleti koji stižu redovno i to je kao nešto Hollywood. A da li je film anti-američki? Pa nije anti-američki, ali kao prilično je ajde, anti-trumpovski i to anti-republikanski sa nejasnom tom i na tom ideološkom ravni prilično razočaravajući, pošto ne donosi ništa novo, to su neka opšta mesta. Ono kao, bolji su ovi nego oni, bolji je ovaj nego one, zapravo ni ovi nisu nešto sjajni. I ta potreba za tim malo se kači na taj fem talas, kao zašto ne bi žena bila predsjednik, to je nešto što bi trebalo da bude datos, znači nešto kao zdravo gotovo. Ovde to prilično prenaglašeno. Ali moramo jednu stvar da priznamo, znači da bi svi volili da vidi recimo Charlize Theron kao predsjednicu. Čak i kada bi ona bila predsjednica sa izbornom platformom koja je prilično zatupasta, kao što je prikazano u ovom filmu. Naivna je, naivna je jako, da. Tako da je ne bi imao ništa protiv, ali ideološki ovaj film postavlja mnogo više pitanja nego što pruža odgovora, ne zato što je mnogo pametan, nego zato što se nije mnogo išlo u tom pravcu, nije se razmišljao, tako da. Dobro, neke analogije se rađaju u glavi koje nisu prilično prijatne, ako se ima u vidu da Charlize Theron kreće na poziciju u predsjedničku kampanju sa pozicije Secretary of State, znači državne sekretarke. A znamo u kom pravcu je to išlo kada se zbilja dogadala. Tako da ovo delo je kao neka glamorizacija svega toga, kako bi se ta kao gorka pilula žena na vodećem mestu u Americi progutala. I film bi bio, po mojom mišljenju, bolji da se manje bavio time, a više se bavio onim u čemu je odličena, to je ta, onako kao to, ajde iskoristimo taj potrošeni izraz, ta hemija između dvoje glavnih junaka. Ali hemija postoji. I hemija postoji i odlična. Pa i sve trogan iznenađujuće efektan kao romantični junak, mada on jeste pre svega komičar i dalje, ali ovde se dosta dobro drži. I onako počisti Aleksandar Skarsgarda, što je i bila ideja, zapravo, da. Zanimljiv film, znači pogledajte ga, mislim da ćete uživati u njemu, onako baš jedno bioskopsko iskustvo, puno krvno holivudsko, sa svim onim dobrim i lošim. Da, znači da naglasimo da je to komedija koja je rated, u smislu mogu da gledaju mlađi, ali ono što ovaj film nudi jeste namenjeno zreloj publici. Jeste, slažem se. Da pređemo na film Uništiteljka. U pitanju je film koji je prikazan na festu premijerno Srbije, ranije je malo putovao po svetu i režirala ga je Karin Kusama, žena koja već od 2000-ih pravi dosta solidnu karijeru uz neka iskliznuća i tako dalje. Debitovala je filmom Girl Fight, koji je zapravo možda i najznačajniji zato što je promovisao Michelle Rodriguez kao filmsku zvezdu, recimo. Znači, to je bio film koji je dobro prošao na Sundance-u, od toga je krenulo. Produkcija En Flux, isto sa Charlize Theron, to je bila jedna onako prilično visoko budžetna akcijona ekstravaganca koja... Da, to je superherojski film koji je naprosto... Koji nije superherojski. Nije herojski, ali kao možda se posmatra kao superherojski, zapravo poranije. Znači, došao je pre čitavog ovog talasa, došao je pre talasa superherojskih filma, filma inspirisanim videoigrama i stripovima, uz to požurio i na planu te feminističke stavke, znači tog prominentnog glavnog ženskog lika, i onda je propao. Da, ali film je vrlo zanimljiv, da, kao i animirana serija na kojoj je bazirana. Ali eto i Charlize Theron je bio, to je sjajno. Tako je, tako je. E sad, nakon toga on onako malo prelazi više na horor, govorimo naravno Retljiki oko sami. Opasna Jennifer iz 2009. sa Megan Fox je bio onako pristojan hit, recimo, a nekoliko godina kasnije, i ne nekoliko, tek 2015. je snimljen iskobučetni, ali prilično zanimljiv horror thriller Poziv. Poziv, da. Jeste.
I praktično posle antologije Duplo X, XX, da, gde su četiri žene režirale horror segmente. Ona je režirala i neke epizode serije, što je inače kao ono običajen. To je standard neki. Standard za reditelja, rediteljka u Americi, došla je do ovog filma. Jest. Problem kod ove rediteljke, a ne tiče se kvaliteta filma, je što ona nekako od samog početka, posle Girl Fight, opstaje na nekoj tankoj liniji tog studijskog i nezavisnog filma. I tako da često filmovi njeni u tom nekom komercijalnom smislu nestaju u tom nekom na brisanom prostoru između filmova koji imaju snažnu studijsku podršku i nezavisnih filmova koji prođu sjajno na festivalima, budu otkupljeni za ozbiljne novce za prikazivanje, a onda negde nestanu u gomili noviteta, igraju na malo ekrana, i to je nažalost problem i sa ovim filmom. Njegova sudbina, budući da je sve ukazivao na studijski film, a ovo zapravo nije studijski film, ovo je kao formalno nezavisni film, ali ono što vas, evo i nas, ne mora uopšte da interesuje, ako nas ne interesuje taj uspeh filma u bioskopima i ne treba da nas interesuje, ovo je zaista odličan film, odličan neo-noir, sa jakim ženskim... Da onda izbacimo vodom, segment box office-a, box koji office, ne treba da nas zanima. Da, nas ne treba zanima u pojedinačnom, ali zanima nas kao fenomen. Kada odete gledate film, nije važno koliko je zaradio. Ako je dobar, ovaj film je zaista dobar i nudi dosta toga za ljubitelje. Ideja je bila da Nicole Kidman dobije Oscara ili bar nominaciju, što se nije desilo, ali je dobila nominaciju za Zlatni Globus. Dobro, ove godine su nominacije za Oscara otišle u nekom čudnom pravcu i nije ona prva koja je nastradala. Ovo je zaista izuzetna uloga. Ja imam inače malo problem zbog njenih, nazovimo ih tako, fizičke transformacije, da je pratim zbog tog silnog rada na tom licu. Ali ovo je odličan film, znači mogu da ga, ako neko, evo, ako se stari naši gledalci ili oni koji pomnije prate film, oni koji vole Usijeni čovjek, Catherine Bigelow, ovo je sjajna zamena za to, znači nova varijacija na tu temu, neo-noir, dobra misterija, odlični glumci u ostalim ulogama, Tatjana Maslany, Sebastian Stan. Prljav onako film, ali ne previše prljav. Oni koji imaju prijela druga sezona True Detective također mogu da budu zadovoljni ovim filmom, i meni je ovo kao film sedmice definitivno po mom izboru, ako uopšte treba i da bavimo, budući da smo ova sedmica imali prilično dobar izbor. Jeste, dosta dobar izbor, da. Što se tiče sledeće sedmice, znači možemo samo brzo najavimo šta će da krene i da se onda bavimo malo box office-om i vestima. Znači sledeće sedmice u bioskope kreće od ovih većih krupnih naslova animirani film Ugly Dolls, kod nas je jako simpatično preveden Ružnići. On ove sedmice kreće u Americi, pa ćemo vidjeti da li će se očekivanje ispuniti, da li je to sigurn hit. Osim toga kreće francuski odnosno panevropska koprodukcija Edmond o autoru Cyrano de Bergeraca. To su već ovi filmovi koji stižu sa festa. Na otvorenju Beldoksa bit će prikazan film Linija života, biografski dokumentarac Darka Bajića na temu njegovog oca, čuvanog slikara. A dan samo kasnije, 10. maja, kreće bit će svečana premijera filma Nebeska tema Mladena Matičevića u Vladi Divljanu. Film se prikazuje na Divljanov rođendan 10. maja u Sava centru, a 16. maja ulazi u redovnu bioskopsku distribuciju. I tu je skandinavski film Uteja 22. jul, znači nakon pola Green Grassa, odnosno negde u isto vreme, skandinavci su snimili film, u pitanju art house evropski film, na temu Brebekovog masakra na ovom ostrovu Uteja, i to je to što se tiče noviteta. Da, ovi filmovi ulaze 9. maja u bioskope, sa izuzetkom zapravo ovog filma Vladi Divljanu, koji će imati premijeru na njegov rođendan 10. maja, a 16. kreće u redovnu distribuciju. Što se tiče box office-a, kod nas ništa nema značajno novo, Osvetnici kod nas suvereno dominiraju, Balkanska međa je druga, ali već odlazi sa repertoara, što je sasvim u redu, budući da je ostvario odličan rezultat i dugo je već tu. Ostatak je After, Dumbo i Wonder Park, Park čudesa, to je sve negde na nivou očekivanog, a u Americi ove sedmice, znači izlaze na Megdan Osvetnicima, ko se usudio, znači pazi, zavedi me ako možeš, kojaš? Ne znam, reci ti me. Dobro. Znači, ulazi ovaj... Slaboko ulazi, pošto mislim... Da, ovo baš treba sad hrabrosti da se... film Intruder, to je jedan home invasion thriller sa Michael Milliam, Megan Good i
Denisom Quaidom i u nešto manji bioskop meksički film El Chicano, koji je zanimljiv zato što ga je napisao Joe Carnahan. Vidjet ćemo kako će ovaj film proći, očekuje se da će ovo biti, da će ove nedelje suvereno vladati i dalje osvetnici, tako da je ovo da, baš osvetnici su $1.6 milijardi već zaradili na svetskom nivou i samo toga 450 u Americi, to je do 1. maja, znači da. Posle toga još je para zarađena. Sad ukratko vesti. Ajme da idemo. Prepuštaš mi? Naravno, ja ću pomoći. Nema potrebe. Biće. Nema potrebe. Biće. Nema potrebe. Biće. Nastavi. Nema potrebe. Sve je pod kontrolom. Ekranizacija jednog od mojih omiljenih stripova iz detinjstva, Tom i Jerry, Hanna-Barbera, čuveni crtač koji je debitovao 1940. Kratki animirani filmovi su bili hit, kasnije stripovi. U pripremi je i igrana verzija ovog filma, ili to oni zovu zapravo igrano animirani hibrid, pošto će znači biti glumci, jeli, od krvi i mesa, ali će naslovni junaci zapravo biti animirani slično kao Štrumfovima, što je rađeno u ovoj igrano animiranoj verziji. Film režira Tim Story. To je loša vest. Što nije baš sjajna vest, da, mada pogledat ćemo ovog Shafta, što je režirao, to će uskoro stići u bioskope, taj novi Shaft, možda će to malo popraviti. Da, on ima baš prilično loših filmova. Možda će to malo popraviti. Utisak. Taksi, fantastična četvorka. A Chloe Grace Moritz, ili već kako se njeno prezime tačno čita, je u pregovorima za glavnu ovu ljudsku ulogu, je tako da kažemo. Tom i Jerry će kao i ovim originalnim animiranim filmima biti nemi, tako da tu neće biti mesta za taj neki star power što se tiče glasova. Pored toga, to je i film Murder Mystery koji nam stiže mnogo, mnogo pre Toma i Jerry, a pošto će Tom i Jerry tek 2021. zapravo stići u bioskope. Murder Mystery premijera na Netflixu 14. juna. Film je dugo bio, znači, u nekoj preprodukciji, razni su se tu menjali i glumci i reditelji, na kraju su Adam Sandler i Jennifer Aniston dobili glavne uloge. To deluje veoma zabavno, kao neka parodija na Agatha Christie. Reci. Dobro, tu je Luke Evans, Terence Stamp i poslednje vesti tiče serije The Society, koja takođe stiže na Netflix, ali nešto ranije, a to je? Da, stiže 10. maja, Mark Webb je režirao prvu epizodu, poznat po filmovima o Spider-Manu, 10 epizode je planirano, to je kao osavremljena verzija Gospodara Muva. Delo je zanimljivo. I poslednja vest je Marijana Janković, danska rediteljka glumica srpskog porekla, saradnica von Trira između ostalog, na Tribeca festivalu osvojila prvu nagradu za svoj kratki igrani film Maja. Maja, u kome glumi svoju baku. Jeste, to je veliki zaista uspjeh i čestitamo je na tome. Očekujemo možda i Dugi metar uskoro, što se režije tiče, jeli? I sada, kao nekom magijom, naš gost je tu sa nama, Balša, dobrodošao. Balša Đoga. Balša Đogo, scenarista i reditelj, jedan od scenarista i jedini reditelj serije 5, koja se upravo prikazuje na RTS-u. 9 epizode je do sada emitovano, ostalo nam je još... 3. 3 ili 2? 2. Sa 9, da, 2, 2, 2, 2, 2, 11. A bilo bi lepo da i 3, ali i 2, to moramo da se zadovoljimo sa 2. Zapravo i bilo je planirano da bude 12 epizode, je li tako? Pa bilo je, da, na početku je bilo planirano da bude 12, pa na kraju iz produkcijskih okolnosti i svega ostalog 11. Ajde. Veliko mi je zadovoljstvo, prvo što se mogli se hvala. Hvala. Pa hvala i nama, mislim. Mi zovemo ljude koji imamo šta da pitamo i čiji rad volimo i poštujemo, tako da moram to da priznam javno da serija 5 predstavlja jedno veliko osveženje, nešto zaista posebno i drugačije na našim malim ekranima i hvala ti za seriju i za taj trud koji si uložio u nju. Meni je najbolje što se trenutno emituje, tako da... Ne, da, da. Misliš pa, i od srpskih i od... Ne, od srpske serije svakako najbolje. Kako ćemo, da. Možemo da završimo sa... Ajde, završamo to. Hvala, hvala i da idem. Balša, gde si bio do sad? Pa ja pre sam, pet. Pa ne znam, ja sam radio kao pomoćnik dugo. Strašno se sporo dolazi do šanse. Mislim, bar sam ja sporo dolazio do šanse, možda su drugi bili nekako tu uspešniji od mene, iz moje generacije. Ne znam uopšte kako se to desilo, ali ja sam uglavnom negde pred pet sam ja shvatio da ili ću nešto da napravim ili da polako prestanem, pošto biti pomoćnik reditelja, to je stvarno, iako je, treba i neko znanje, iskustvo i godine, mislim, ipak se tu sve to može da nadoknadi energije nekog mladog čoveka. Da. Jeste, i obično su pomoćnici mladi ljudi. Mladi ljudi koji mogu da trče, oni moraju da budu u patikama i teže posao.
I stvarno je teško raditi sa ljudima koji su, na primjer, 20, neki čak i 30 godina mlađi od sebe, pomagati im da nešto kažu, ovaj, tako, mislim, ja starim, nije baš ono... Svi starimo, svi. Ali dobro, eto, znači sad se situacija promijenila. Promijenila se, da, nekako je... Bilo je to jedna avantura, jedna prava avantura, vrlo zahtevna, vrlo onako puna nekih, jedan thriller, od, zapravo snimanje serije je bilo thriller. Ja... A neobično je, ljudi se odluče da rade nešto što, što je samo njihovo i što nije, i zašto nemaju produkcijske praktično kapacitete da ostvare, pa njihov izbor bude različit od onoga koliko imaju snage, kratki igrani film ili neki igrani film. Ja sam mislio da imam snage za 11 sati igranog sa 150 glumaca i moram da vam kažem da sam bio mnogo puta da sam razmišljao da li sam se prevario. Ovaj, da, je, da, li, da li ja to uopšte mogu da isteram. Dobro, sad više nema te dileme. Nemam te dileme, ali treba mi da ne ponavljam. Ja moram da kažem da je pet najgledanija domaća serija i najgledanija serija zapravo na našim kanalima. Oko 1.400.000 ljudi svake nedelje seriju prati, znači ne pada gledanost, rasla je, sad se stabilizovala i to je negde oko 1.500.000. Prate. A pritom je najbolja režirana od svih domaćih. Da, odlično je režirana i zanimljivo je da je sve epizode režirao jedan čovek, to se vidi negde, mislim, prosto ta... Ja ne znam kako to ljudi misle. Kako deo, da. Da, ne, mislim, meni je zaista čudno da se ljudi odlučuju za te neke kolektivne režije, ako nekoga baš dobro ne poznaju i nisu, razumijem, Žileta i Leku koji rade... U tandemu, da. Ivana Živković i Miroslava Lekića, da prevedem, da. U državnom službeniku, ali zaista ne razumijem neke ljude koji... Živković je radio sam korene i to se vidi. To je tačno. To se pa dobro, mislim, verovatno je to negde datosti te produkcije, da se nešto i paralelno snima. Pa ja sam ovde, mislim, imao, ja sam želeo ovo sam da radim, koji sam imao, zato što je to jedini bio način da zadržim. Da li je ikad bilo neka ideja da možda više ljudi režira? Pa bilo je, ali na sreću, toliko je bilo komplikovano da nikom nije padalo na pamet. Svi su odustali, jel? Da si u to umeša. Veoma je retke su serije domaće sa ženama u fokusu, a i to što je snimljeno možda i bolje da nije uglavnom. Ovaj, mi ovdje imamo pet junakinja, to je stvarno retkost. Mislim, ja ne mogu čak jedne domaće serije da se setim gde ima pet žena kao, znači, da, prvo navedenje. Da pričamo o ozbiljnim i kvalitetnim serijama. Znači, pa čak i ovi neozbiljnije, to su obično četiri, tipa, da. Jeli? Bivao pa je 80. Pa i moj početni zadatak je bio četiri, ali ja sam želeo da pobegnem od tog broja svakako u pet. Dobro, je lepše zvuči pet nego četiri. Pa da, nekako mi je izgledalo kao daj makar to da promenimo. Ali moram da vam kažem, oni nemaju sve, naravno, isti prostor. Ali imaju neki svoj prostor. Mislim, one su, tako je nekako odlučeno, mislim, odlučila i produkcija. One su zaista u scenariju bile napisane gotovo ravnopravno. I ja mislim da je cijela epizoda i po, a možda i dve epizode da su, ovaj, da su štrihovane u scenariju. Ovaj, zato što smo imali toliko koliko smo imali. Jednostavno nije u tim produkcijnim uslovima moglo. Da, ja sam gledao, žao mi je, neki su izgubile neke baš lepe scene koje govore o njima. Gala, Marija, neobične scene. Mislim, za te likove neobične scene, ali tako se prosto dogodilo. Ono. I mislim, na kraju smo gurali neke da je dve, tri priče. U stvari, gledao sam da izvučem bar po jedan plan, u stvari bar po jednu glavnu priču od svake junakinje, ali one su imale ustu svoju glavnu priču i neku svoju malu podpriču koja je bila. Je li odabir, jesi učestvovao odabir ovih glumica potpuno sam ili je to bio neka vrsta šire procesa nekog pogađanja? Pa kako pogađanja, da vam kažem, ja sam predlagao, oko većine nije bilo dilema i posljednja odluka je zaista bila moja. Da, zbog toga, zato što je malo specifično, imamo Galu Videnović posle dugo vremena, Milenu Radulović u prilično velikoj ulozi. Nisam se toliko zaista moji producenti, ne znam, nikog drugog u stvari, samo jedan čovjek. Da, ko bi se bavio, da?
niko se nije bavio osim njega time. Gaga Đurković koji bi izvršni producent, toga nije previše zanimalo. Ovaj, ili uopšte ga nije zanimalo. A, dobro, imaju poverenje u tebe i... Da, da. A, ovaj, a Dejan je, ovaj, on se bavio time sa mnom, a niko drugi. Oko Jelene Đokice formirala negde ekipe, ona je prva odabrana. Ona je, ja mislim, negde 15. januara bila već, ovaj, od 7. Znači, 7 dana posle prvih rečenica... Napisali... Pričamo o 2017. 2017. Da, šta se događalo sa Zerijem, budući da smo mi onu prvu epizodu kao imali prilike gledamo kao dar RTS-a, ono, za novu godinu 2017. U decembru, da, u 22. smo mi završili ovaj posljednji dan snimanja. I ovaj, ja sam... I onda su mi rekli da će biti, da imamo za novu godinu emitovanje serije. Da, premijer. Da, i tako i bilo. Emitovana je prva epizoda, mi smo negde očekivali da uskoro će i ostatak, ali zapravo serija u tom trenutku nije ni bila snimljena do kraja. Serija je falilo po mom, mislim, po planu snimanja, 7-8 dana snimanja, i to je thriller, nažal, ne može da, ne može, nije moglo bez tih scena, jer nije, ne bi se razumelo ništa. I da, ovaj, naravno, serija nije snimana hronološki. Nije snimana hronološki, ali se uglavnom ostalo sve teške scene, ovaj, teške i velike scene, ovaj, nešto iz četvrte i osma, deveta, deseta, najviše. I znači godinu dana je trebao da se snimi? Pa praktično, ja sam onda ušao u montažu sa Stevom Marićem nešto pred novu godinu i ovaj, to sam bio baš prilično ostavljen na cedilju, u nekom veoma kratkom roku je to trebalo da se preda. Pričamo o ovom pilotu. O pilotu. I onda smo mi ušli u neki ciklus montažni, ja i Steva. Je li to bilo sad malo opuštenije onda? Pa, nažalost, do marta ne. Do marta, aprila je televizija insistirala jako da televizija ide to proleće. I tražili su od mene da radim sa 4 ili 5 montažera paralelno. Ovo je što ja nisam želeo, jer to nisam mogao opet da iskontroliše. Probao sam, ne mogu da kažem da nisam, i nisam bio zadovoljan rezultatima koje smo postigli. Ovaj. Koliko je montaža bitna za jednu seriju, za jedan stil? Presudna je. Ja sam imao na ovom poslu zaista ljudi to ovaj, kako da kažem, podcenjuju. Podcenjuju doprinos montažera radu na serijima, i reditelji često veruju svojim montažerima, dobro, oni koji su naučili da veruju nekim saradnicima, ja sad verujem Stevi, mogu da ga pustim samog, ali ne volim da ga pustim samog. Znajući tebe, možda ga i ne bi pustim. Da, volim da sam tu negde, spavam pored njega, mislim, nije ono, ali volim da sam tu. A ljudi, i neke nepoznate ljude sa kojima prvi put sarađuju... Samo prediju materijal i puste. I puste. I to je... Razlike su zaista, ja mislim, mogu biti 30-40%. Dobro, ali ima i raznih serija, neke se onako rade prilično konfekcijski, neke se rade sa nekim drugim pretenzijama, da ne kažem umetničkim, ajde, mada što da ne. Ne znam, ja sam imao jednu tako bizarnu situaciju da je moja serija, da su moji producenti dali moju seriju da je izmontira drugi montažer bez mog znanja pre tu novu godinu, zato što su žurili, nisu mi to ni rekli. I ja kad sam pogledao to, ja sam, mislim, usput je taj momak odličan montažer nekih drugih poslova. Ja kad sam pogledao njegovu montažu u mojoj seriji, ja sam mislio da treba da prestane da se bavim ovim poslom. I ja sam tek počeo da se bavim sa njim u 50. Dobro, srećno, to je bio Marić. I onda sam rekao Stevi, vidi Stevo, ajde, vidi, nemoguće da sam ja ovoliko loš. Dobro, ta, znači, originalna montaža nije emitovana. Nije emitovana nikada, ono, ali je razlika za mene možda, to je u minutaži vrlo blizu jedno drugog. Ništa nije, sve su scene tu i u jednoj i u drugoj epizodi, ali je to potpuno za mene nebo i zemlja. Možda je to samo, zaista moram da se ogradim, možda je to samo moje, ali upravo je to. Ništa, eto, ako možeš, daj nam obe epizode na uvid, pa ćemo da procenimo mi u jednom... I da se bavimo u jednom podcastu. Baš to, tim. Slučaj Balša Đoge. Ne, ne, zabavno je, zato što to je zaista ono, ovo nekako, ja se ovim dišem, a s ovim ne. Dobro, tvoje ime ide, tako da je to važno. Pa jes. Mislim da. Ajde malo da se vratimo na Jelenu Đokić. Ti si sa njom i ranije već sarađivao, tako?
Pa nisam imao mnogo sreće da radim sa njom. Ja sam nju gledao u pozorištu. Radio sam jedan casting za profesora Marinkovića. Diši duboko, u kome sam odabrao nju i Anu Franić, pošto mi on dosta dao široka ovlaštenja u tom castingu, gde je bilo dosta glumica. I njih tri su bili u nekom užem izboru, Ana Franić, Tijana Ćurović, kada je bila klinka još ono potpuno dete, i Jelena Đokić. I ja sam Jeleni dao tu ulogu i poslije sam nešto neposredno, poslije početka tog filma, ja sam otišao, one su same radile taj film, ali sam ga poslije gledao i tako i... I tu ti si Jelena dopala. Pa da, ali mislim da je ona dobila svoju ulogu u Šinama. U pozorišnoj predstavi, da. U pozorišnoj predstavi. Mislim, prosto od ona je bila... I nekako mi je ona ličila na Ninu. Da može biti Nina. Onda je sve tako sam i slagao. Kad sam slagao druge glumice, i znate, ja sam Hristini dao strašno težak zadatak. Hristini Popović. Hristini Popović, težak Loleta. Za koga nisam znao kakav će da bude. Mislim, ja sam kockar. Mislim, nisam ovako životno kockar, ali sam tu da. Si zaista kockar. I dete još. I dete, Vuka, koji je dete moje devojke, i koji sve što sam znao o njemu je da mi veruje. Dobro, što je bilo važno u suštini. I što je, ja mislim, presudno. I Lola i Vuk su mi verovali. I Mišu, koga sam video, koji je drugi stražar kod Snežane Trišić u pozorištu u predstavi. I gledao sam ga u Čizmašima posle toga gde... Znači Miodrag Grgičević, da objasnim. Miodrag Grgičević. Ja a Lola je Jovan Savić, je li da? Da, ja ispajam sa tom trojicom i ona treba da odigra ulogu ceru sa Dvana Turčika i Mišom koji je takav neobičan. Neobičan je, on je... Ja sam ga i uzeo zato što je meni, mislim, zaista posebna vrsta glumca, predivna može, on je ponudio i zaista raskošnu ulogu, ali je, nekako mu treba i prići, i mlad je, i tako. Dobro, žal sa glumcima je stvarno jako dobar, i mi smo ovaj... I onda je Hristina tu, kako da vam kažem, je nametnula se kao rešenje neko iskusan, i imali smo dva puta, sve joj je bio penal da može da bude sve što se, kao što je igrala kod Dragojevića, tamo, gde god, mislim, sve što je mogao da odigra, a da ja sam im molio da on igra ozbiljno. Ali ima malo komičnih elementa. Pa ima ono zato što je takav tekst, ali sam im molio da to igra ozbiljno i ona je odigrala ozbiljno. I mislim da smo pogodili. Mislim, moram da kažem da je i ona tražila, ja sam se lomio da li da joj dam jednu ili drugu, da li da joj dam Galinu ulogu ili ovu ulogu i ona je molila me da igra ovu. Ajde kad smo već kod toga da, evo, da postavimo pitanje koje onako negde provejava u nekim privatnim razgovorima stalno, a to je ta ogromna potrošnja gotovo istih glumaca u novim srpskim serijama. Kako da se nosimo kao gledalci s tim? Pa, to ponavljanje, evo da objasnimo. Ja moram da vam kažem da sam se ja junački borio da nemam nikoga iz Senki nad Balkanom, da nemam nikoga iz ove standardne Draganove ekipe, Dragan Bilogrlić. Da? I zato da ne bi... Ne zato što su to loši glumci, nego zato što da bi bio u nekom svom svetu i nekom svom univerzumu. Ali ovaj Dugalić vam se poklopio. I onda sam ja zvao Dugija koji je tamo igrao jednog malog generala, onog malog logonog generala. Jeste generala, da, prvoj sezoni. I ja sam zamolio Dugija da smrša, da igramo to, da radimo to, da radimo pet, to leto. I pet je trebala da ide te zime. Da je sve bilo kako treba. I naravno on je hteo i posle toga se to odlagalo, naišlo je jutro, gde su otešli moji pomoćnici na jutro. Jutro će promeniti sve. Dragan, mi smo onako nekako ipak familija od ranih dana, Bilogrlić i ja, ono, radili smo to od davnih dana, ja sam radio filmove sa njima i dosta znaju šta ja radim i koji su ljudi koji kod mene igraju. Gledali su neki, ali Dragan me zvao, pitao me, ti ne smeta, četiri glumce igraju u Živosanima. Cvele, Miša, Dragičević, Benčina i... Cvekać. Da. I
ja sam rekao, pa ne smeta mi, ako njima ne smeta. Pa moraju oni da rade, jel? Ali ovo je... Ali na kraju, eto, Žigosani su izašli pre zapravo pet. Žigosani su bili pre, onda je Dimitrije napisao službenika, gledao je to i izdušno je savjetovao ovaj, svoje reditelje da neki ljudi dobiju uloge zato što mu se dopali i kako se igrao. Znači, pet je zapravo postao reference za glumce i pre nego što je emitoven. Pa ja moram da kažem da je to meni veliko zadovoljstvo, zaista. Da je kao, mislim da sam povukao nogu nekim ljudima dobiju uloge. Da, Milena Radulović takođe, znači, zapravo to je njoj prva velika neka uloga. Pa jeste, i Milena, ali to je... naše tržište je malo... Jeste izazov za gledalce, znači, pošto mora se i to... Jeste. Da. Neko bi vodio računa od televizije do televizije, da li da idu baš u isto vreme, ali... To se kod nas ne pazi, očekaj. Ne pazi da. Se, ne pazi se, ali je, ovaj... Šta, ne znam, to je... To je malo, lepo, malo mislim, laska, jel? Pa laska. Što se tiče ovih glumaca izbora, da. Trendsetter. A kaži mi, ovaj, jako me zanima ovaj priča o Gali Bedenović, nadam se ćemo jednog dana nju gostiti ovde u ovom podcastu da popričamo i sa njom, ali eto, da pitam tebe, znači kako ste došli do Gale? Mislim, Gala je 80-ih bila sve, znači zaista je bila ogromna. Krajem 80-ih. Dobro, krajem 80-ih, da, onako baš, baš veliko, veliko ime i ovaj, velika jedna glumačka senzacija i onda je nestala. Da. Ovo je zapravo sad jedan povratak i to u prilično velikom stilu. Pa Galu, ja moram da kažem, glumu ne zanima. Dobro, i to je legitimno. I to je legitimno, nju zanima neki drugi život i ona je u tom životu srećna. I moram da kažem da je svako čupanje vrati se na ovu našu stranu, mračnu stranu sile, samo ono, bukvalno to. Pa kako si uspeo? Kako si uspeo? Pa jednostavno, nije bilo tako teško, ona je dobra osoba i ako je zamolite, ona hoće. Ali ovaj... Bilo je neobično, verovala je tom našem prvom, našli smo se na nekom razgovoru, ono, nešto bez veze ispred kuće, ono. Više smo na ulici pričali nego što smo i sjeli u taj kafić, ono, ja sam joj pričao kako će da izgledati serija, ona je pročitala scenariju. I mislim da je bio presudan taj scenarij. Kao što i bi trebalo da bude, da. Mislim da je bio presudan taj scenarij. I ja sam delovao kao neko ko veruje duboko u taj scenariju i mislim da je se to dopalo i to je bio razlog da ona u to uđe. Ja je nisam razočarao, ali nisam je, nema nešto, ne verujem da bi, pošto je bilo isto teško da stignemo do svega ovoga, ne verujem da nešto čezne za nekom novom ulogom u filmu. No, brojde, vidjet ćemo. Ali, eto, to je moje mišljenje, ali mislim, Gala je, eto, tako je to prošlo. Ja mislim, inače, svi koje sam zvao, zvao sam zaista 140-150 glumaca, zvao sam za epizode, znate, neke divne glumce, potpuno ono, dobitnice, Žanke Stokić da odigraju mi 5 minuta, onako neke naše najveće glumice. Mislim da je presudno bilo to da verujete, ja sam verovao u taj scenariju, a i one su, to se prenosilo nekako kao zaraza. Jesu ja glumice mislim... osetile, znači, prosto da je to jedan scenarij koji između ostalog je feministički? Pa ne znam, ja sam rekao, nisam ja, nemaju ljudi, verovatno nisu ni stigli da sve pročitaju. Ja sam njih Stjepanović rekao, imate jednu divnu scenu gde treba neko da peva, vi umete da pevate sa Marijom i hoću da mi odigrate tu pekarku, vratit ću je posle kao tu Silvanu, kasnije u još jednoj epizodi. Ovaj, i to je to. I molim vas, Dilju, i to je... Ili je pristao. Da, i meni je to važno. I tako je išlo se svima otprilike. Mislim, zaista. I ja mislim da... Inače, mislim da je taj scenarij, na primjer, 40 ili 50% bolje napisan nego što sam ga ja režirao. A ja sam ga režirao... Onda mora da je baš, baš dobro napisan. Baš je bio dobro napisan. A ja sam ga režirao jedno 40% bolje nego što sam imao para. Znači, sve je plus. Ako je serija 5 otvorila onda kao, u smislu nekog portfolija, otvorila šansu glumcima da dobijaju neke druge anšmane, da li onda sad možemo pratiti taj kao logički sled pa da kažemo da je ovaj uspeh ove prve sezone, a sad on je evidentan, da li otvore vrata za drugu sezonu? Ima već i tebi kao naznak? Reditelj? Pa meni... Jel ima nekih naznaka konkretnih da će ovo biti nastavljeno ili će opet da se desi ona priča gde zapravo serija
budu jako primećeni negde, su ja pa se negde. Pa ne znam što da vam kažem, ja sam radio Artiljeroj sa Srđom Anđelićem, pa onda po njego pozim da režiram jednu epizodu koju on sad radi sa Đuričkom, kapiram kao i neko naš dug nekom prijateljstvu iz mladosti, ne kao seriji 5. Ali ovaj, do sada nije bilo nikakvih poziva. Osje. Nikakvih poziva, moram da kažem, čak ni SMS od nekoga od koga bi očekivao da da ću dobiti poziv. Ne, možda će već od ponedeljak nešto pravno. Dobro, možda ljudi čekaju da se i sve a, emituje do kraja. Pa moguće i to. Ja nemam razloga da, da, da ne verujem da će to jednog dana možda biti snimljeno. Jel, serije, evo ja to moram da kažem, Zoran i ja smo imali priliku da pogledamo kompletnu seriju, znači ove dve epizode koje do sada nisu emitovane, i serija definitivno posjeduje zaokruženost, može se gledati kao jedna celina, ali postoje te neke kuke male koje mogu da zapravo, jeli... Dobro, ali zaočekivati je da je nešto što je prepoznato kao uspešno, kvalitetno, bude nastavljeno. Tako, nastavljen. Serije se između ostalog zato i prave, mislim, ako su pa uspešne da se nastavljaju. Pa da, nešto nastavlja. Je otvoren je cijel taj neki univerzum, lakše je sada. Jel sa Strahinjom Radetićem, drugim scenaristom, jel pričate već nešto, jel planirate ili je to rano možda? Pa pričali smo, nešto smo i napisali, jako smo se smejali nekim prvim scenama, neke druge sezone koje, ovaj, to je bilo baš zabavno, ovaj, ali to je nekako više kao, ja stvarno to gledam, ovde je neverovatno da očekuješ bilo šta. Mislim, ja sam bar zaista u toj poziciji. Mi ja, apelujemo sada na čelnike RTS-a. Ja, ja zaista... Intermedije. Mislim, je to sve pitanje neke skromnosti ili ne, nego je prosto... Davno nekad me Danilo Lazović sreo na ulici, ja sam radio neko Laku noć deco sa Đuričkom po Dušku Radovića. Kratko, 5 minuta, uglavnom jednom kamerom u ovom studiju na Sajmu. Da? 30 nekih kratkih pričica i on kaže, e, dobro ti ono... sa Đuričkom, ono, Laku noć deco, igrali mi Gagan Nikolić, ono, i svako ko je isto tako, su došli svi razni gosti, u raznim, ono, Duško Radović, nema, ko, kako da, ko da ne dođe. I on kaže, dobro si ono napravio, sad ne brini, nećete više zvati nikome. To je to. Dobro, ja se neće zvati biti ovog puta tako. Ja, ja imam se da... nadam da neće, ovo je bilo da, dosta se, dosta je vidljivije. Da, vidljivije nego... nego petominutna petominutna serija. Ako, mislim, naravno možda i nezahvalno pitanje, ali tu smo da postavljamo takva pitanja, ako procentualno gledaš, znači ono što si planirao, što si zamislio, koliko je serija, znači, uspela da to odgovori na to? Koliko si zadovoljan ti? Eto, to je ključno pitanje. Ja sam zadovoljan zato što sam ja napravio nešto što sigurno je serija 70% onoga što sam ja želeo. Ajde da kažemo 75. 70. Bolje, 70. Ja pristajem na 70. 70, onoga, posto onoga što sam ja želeo, sam ja napravio nešto drugo. I na to sam jako ponosan. Na to, na tu vrstu posvećenja tekstu do te mere da je improvizacija bila moguća u 15 minuta kada smo gubili objekte, glumce, ljude, vreme, a ja sam morao da snimam. Mislim da sam na to, samo ta posvećenost tekstu i apsolutno njegovo poznavanje mi moglo da me vodi u to i znanja drugih scena, kako ću nešto da napravim, je moglo da me vodi da mogu toliko da improvizujem. A, na primjer, bilo je zaista epizoda 8., 10. U kojima je ozbiljno bilo dovedeno u pitanje da ispričam priču. Bilo je teško snimanje. Pa, jako, ja sam radio jako teške neke poslove. Nekad, mislim, imao sam i teški poslov, Fantom je bio težak, bili smo... Beogradski Fantom. Pa da, Todorović. Da, ludo je da izađete na Slaviju, ima 7 ili 9 ulice koje ulaze u Slaviju i da kažete, Slavija stani. I Slavija stane. I stane, mi snimamo. Mislim, je... Sveti Georgije takođe je to bilo zahtevno. Sveti Georgije, tako, ali ovo je, ovo što sam radio sada ekipi, Mali svet je isto bio zahtevan. Ovaj, ovo što sam sada radio u ekipi nisam nikad nikome, a ovaj, kao vole me, kao svog otmičara. Svako voli svog otmičara. Da, da, Stockholm. Stockholmski sindrom, jel? Je i kod nas. Ovaj... Dobro, ali dale rezultate, to je najvažnije od jeste, svega, da? Jeste, ja verujem da jeste, zaista, zato što je nekako u tom, znate, kad imate, kad nekako svi napadaju nekog đaka iz odelenja koji je front, tako, a mene jesu izbilja napadali i producenti i ovi, oni na neraz, s pravom ili bez prava, nije važno, ali ja sam nekako stalno bio na toj vatri.
da li gubimo, da li se to... Pa kad si htio sve da režiraš epizode. Sve je bilo to, onda nekako je potpuno logično da se, neki ostali đaci solidarišu sa njime. I to je koliko mi je odmoglo, koliko je taj, to što sam ja bio ta centralna ličnost oko koga je to se lomilo, toliko mi je pomagalo jer su glumci i ekipa zaista bili vrlo pažljivi prema meni, što inače ne mora da bude slučaj. Evo, pomenuli smo četiri, glumice, nismo Mariju Karan malo, da kažem, obrazložili. Ona je sad onako na relaciji Amerika-Srbija, više Amerika zapravo, čini mi se. Koliko je bilo teško uklopiti nju sa ostatkom ekipe zbog tih njenih obaveza i porodičnih i druge koje ima u Americi? Pa nije bilo lako i zahvaljujući nama, pre svega. Mi smo se fokusirali na neke stvari koje su bile pitanje objekata i onda kada je onda smo napravili jednu pauzu koju ja nisam voleo 20 dana, kao da se organizujemo u okviru te pauze, ja sam ostao bez pola ekipe, tako da nam baš nije nešto pomogla da se organizujemo, kad ostanete bez pomoćnika reditelja i onda je na kraju... Petorica je bila pomoćnika. Da, petorica. Mislim da dvojice su pročitala tekst, trojice nisu. No, pa nisu stigli, dešava se. Ali Marija je onda rekla da ona ima još 8 ili 9 dana da snima sa to i da mora da ide kući, da je čekala predugo u Beogradu. I Pa kako onda je bilo to organizovati? Znači sve onda je hronološki s njom, što je zapravo snimljeno je unapred, jel? Onda je bilo sve jako teško, ali... Ali se to ne primećuje u seriji? Pa ja mislim da ne. To se nekako je... Ja sam jako bio koncentrisan na tom snimanju, znate. Baš sam znao šta je ispred, šta je iza i šta je tri scene ispred za svakog glumca i tako. I nekako ima, ja kad sam nešto radio Malog princa na Akademiji Egziperijevog, kad sam bio neku malu kao pozorišnu predstavu. Režirao si? Da, kod Gilića. Ja sam znao na pamet tu knjigu. I gotovo svaki komad i Svrni se u gnevu posle kojim sam diplomirao u Narodnom sam znao na pamet. Ja sam ovaj scenariju, pa do skoro znao na pamet. Dobro, i pisao si ga, tako da. Ali nisam samo ja pisao, i Strahinja i... To je bila dobra saradnja, zar ne? Fenomenalno. Ja Strahinju ne bih menio, kao to bi bukvalno ga krijem. Dobro, sad su ljudi saznali, tako da nema. Da, jesu, ali bukvalno ga krijem. Mislim da je on potpuno jedan super tip i da je to... Mogu da vam ispričam jednu zanimljivu... Slobodno. Strahinja je u jednom trenutku meni rekao, imam neki, to nema veze s ovim, imam neki fenomenalan, mislim da sam provalio, traže u Hollywoodu nekog scenaristu ko će da im napiše Megalodon, Ajkulu, novi nastavak Ajkule. I ja mislim da sam shvatio šta oni traže i napisao sam scenariju, jer imaš ti nekoga u Hollywoodu, tu mi pošaljamo moj scenariju na engleskom. I ja sam imao muža od sestre moje devojke koji je tamo scenarista i posle sam mu, ne verujem da je Chet to ikad, Chet Gindin, da je on to ikada pročitao. I posle sam još jedna moja drugarica za koju sam mislio da poznaje neke. I mislim da to nikada niko od koga nije stiglo, ali on prati te sajtove, blogove, dosta čita i mnogo čita. I to je zaista super. I u jednom trenutku je neki, sad ja ne znam ime, to je sramotno, ali nemojte da se ljutite zbog toga. Neću. On je napravio neki, imao je neki Instagram nalog, pa je toga napravio blog i napravio neki kontekst, kao neko takmičenje u kome je rekao da on čita za hollywoodske studije, taj tip čita za hollywoodske studije scenarije. Naš tip. Ne, Amerikanac. On čita za hollywoodske studije scenarije i on kaže da ako ne zainteresujete studio u prvih 10 strana, te koji čitaju u studiju ti prvih 10 strana onoga što napišete, da nemate mnogo prilike da neko pročita do ostatak. I napravio je takmičenje za prvih 10 strana i nekog scenarija. I od 1000 ljudi koji se prijavilo, Strahinja je poslao svoj scenariju i bio je četvrti.
svi su ga tamo vređali u komentarima. On je napisao kao komentar, ovo je budući scenarista Godzile. Ovo je budući scenarista Godzile. Velike su pare u tome, nije to laž. Svi su ga vređali da je Indijac, da je on Pakistanac, da je nepismen, da je ono, pošto je engleski takav kakav jeste. Ali je to, mislim, uspeh kao Jokić u Denveru, zaista. Mislim, na nekom mom svetu. Da. Ali za to niko ne zna. Evo, ja sad imam priliku to prvi put da kažem, ono, ali to je, neki čovjek živi tu, ono, sa nama, ono, nema niko neću iza njega, ali to je, eto tako. I tako sam ja, mislim, dešavaju se nekim drugim ljudima neke nenormalne stvari, kao što i meni ovo nenormalno sa pet. Dobro, sad je normalno negdje, sad posle svega. Da, ali eto, to je, mislim, ne znam, meni je to potpuno suludo da se desilo. I, mislim, ima i on je on neki ozbiljan tip. Stvarno sam zaboravio, ima ne bi sad da ono, me mučite, ne bi mogu da se sjetim. Ma, da izgooglati, ono nije problem. Ali eto. Reci, baš, ajde mimo scenarija, to smo sad kao negde apsolvirali glumaca, ova serija je prilično specifična po tome što iskoračava iz Beograda. Znači, osim prve sezone, prve epizode kada krene sve, znači imamo priliku da vidimo neke predele mimo Beograda, što je prilično zanimljivo. Gde je sve snimano? Tara, Herceg Novi. Moji producenti snimano je na Tari u Novom Sadu. Novi Sad, okolina Beograda, Tara, Herceg Novi, Kosmaj, Rudnik, na planini Rudnik. To je bila svesna odluka. Da, vrlo svesna odluka. Moji producenti su želeli da se serija apsolutno dešava na Turču. Od kafića do kafića. Od Dušanove ili ispod Dušanove do Knez Mihajlove. Da, to bi bila neka druga priča. Da, i da se sve potpuno je bilo nejasno šta ja radim sa tim objektima. To je u stvari bila naša najveća svađa. Da, ali mislim u tom smislu onda pet bi bilo lisice, jel? Pa, mislim lisice dva, otprilike. Se dali po kafićima. Ja sam insistirao da bude 180 ili 200 objekata. Zato što sam znao da ta Tara otvori kao u filmu kad udahnete vazduh od jedan put, ono kad nekako kad u dobrom filmu neko kaže promeni pejzaž, promeni sve i onako od jedan put udahnete vazduh. E, kao idemo sad na ovi neki. Tako je, tako je. E, tako je i ovde potrebno da ljudi, tako je bio taj Kosma i tako je bio taj Rudnik, tako je došao taj Herceg Novi sad u ovom finalu. Koji još nije emitovan. Koji još nije emitovan, ali mislim i može, jeste ona jedna scena kad Lole odlazi kod onog čoveka, ali taj Herceg Novi može biti neka Grčka i nije, nekada da, ja ne definišem kao to je neka kuća na moru. Pa dobro, ali dovoljno je jasno da, da se malo iskoračio, što je veoma važno. Ali je to bilo, to je bila moja želja. I to je napravilo dodatni problem. To je napravilo dodatni problem oko selitba i oko svega. Ja sam morao da snimam, ja sam otišao na Taru, bili smo 4 dana na Taru, ja sam se 4 dana vratio sa 52 minuta izmontiranog. Sad, retko kad se dešava da moj pomoćnik je, obično sam ja snimao po 15, nekad 18, 20 strana dnevno, to je bilo nekako normalno. A ovde, pošto je kad su spojili sve, bilo je 30 i nešto strana koje treba da snimim u toku jednog dana sa 8 glumaca na 10 lokacije. Znači, dobar vazduh poboljšava snimanje. Pa ne, oni uzeli, smanjio mi font, da se ja ne bi unemirio. Znači, da može to, to mi je bavio. Koji mi je poslije rekao da se, ja sam, pošto ja nisam pogledao uopšte, ja samo pogledam broj strana za sutra, to ono, znam koje su cene, ne, ono, kao i pogledam, kao, znači, da li je to 17, nije 32. I snimam, i snimam, i snimam, sve vreme trčimo. Mislim, apsolutno nije, ne šalim se i ne preterujem. Mi sve vreme trčimo gore, dole i sa mnom trče Vladić i taj Bogdan s tim kamerama i cijela ta ekipa kamere. Ne nosimo stative, ne nosimo ništa. Rasvjeta nosi platno sa sobom. I mi sve vreme trčimo, i ja snimam, snimam, i ne, na kraju dolazimo, ono, smrkava se, mi treba da snimimo onu scenu kada raketa pogađa auto, oni su umeđu vremenu to ukopavali. Mi se jurimo neko komadiće sunce u šumi da snimimo one scene Jelenine i Milenine i dolazimo, hoćemo da probamo, rekao, kako probamo, ne dolazimo, ne probamo ništa, izleteće batice iz kola, diži u vazduh bez probe, valjda će ponovno, daj da se pomolim Bogu, kao prekrstim se i hajde. I vredilo je. I snimimo. I kao, kao dobro, to smo završili snimanje.
I kao, aplauz. Da je tu uveče, ti ljudi koji sa mnom trče cijel dan, nekako aplaudiraju i sebi i meni. I to je izbilja lepo, to su neki lepi trenuci koji su potpuno nestvarni, ono na setu. Pa još na tagi da. Uspeli smo da, da kao, čak smo i ovo stigli. Hoćemo malo planovima da porazgovaramo. Sigurno nešto pripremaš novo, ili bi nam otkrio? Osim druge sezone. Pa osim druge sezone, ovaj... Ja navodim na svojaka. Da, osim druge sezone, ali drugu sezonu bi pisao u nekim potpuno rukavcima. Pravio bi je, čak se razmišljam i o vremenu. Da, i ovako je već dosta elipsi, dosta da, ali sinkopa u priči, da. Nekako bi se bavio baš, razvio se neki veliki svet. U to. I sad je lako u tom nekom univerzumu naći i sad sve kopče potpuno iz nekih od sporednih uloga ka sporednim ulogama. Ne moraju biti bez ovih koji su kao bile noseće uloge. Sad prosto može da se raširi to na neki, vrlo je zanimljivo raširiti to po periferiji. Onako. I to je nešto što od mene uzbuđuje u nastavku serije, kad bi radili nastavak serije pred. A mimo toga? Mimo toga, Đorđe Milosavljević je napisao jedan scenarij o bici na košarama. I ja sam dosta sad radim na tom scenariju i predao sam ga na konkurs Muzičkog centra Srbije. Na nacionalnom konkursu. Oni, to je prvi put da ja da sam tamo. Da, u toj igri. U toj igri kao da mogu da dobijem neki igrani film i to je zbilja... Da bi se brzo snimao zbog vremenskih uslova ili... Pa, mislim, pravo da vam kažem onako kako bi sam ja zamišljao to, ja bi gledao da negde u sredini ili na kraju leta snimim jul 98. Znači napad na Orahovac, na policijsku stanicu Orahovac, napad na Padobrance i 63. A onda i ulazak tog nekog mog junaka, dolazak iz kasarne na košare, poslije završene obuke. A onda bi i jun 99. potpisivanje Kumanovskog sporazuma i mir i povlačenje vojske sa košara i sa Kosova. A u zimu, negde u sred zime, negde na decembar, novembar, ono kaj najnezgodnije. Znači, pa metar snega, Tara, da. Zelengora, negdje gde se vide planine iza, onako maglične što ne, kamene gole, snežne, kao prokletije, tu neku šumu, u neku maglu iznad linije magle, tu bi odveo neke drugare. Da opet, koji pristaju na to. Da koji pristaju na to, treba da imamo dobre čizme i... Je li iskristali se na podela glumačka već? Ili? Ne, ne. To je previše rano. Rano je još. Rano. Nisam, ono, zbilja je rano. Ono, gledam na taj scenarij, nekako popravimo tako da on bude skroz super. I mislim, to je, vi to znate zaista, ali to je potcenjeno isto toliko koliko i montaža. Ja mislim da je scenarij... Pa scenarij je ključ. Početak pa, svega. Pa zaista 70% posta. Ono, sve glumci dolaze na scenariju, vi lakše radite sa tim glumcima koji žele da naprave te uloge u tom scenariju. Sve ostalo je u stvari samo pitanje vaše lične energije i želje da to bude neki, da u stvari to koliko je vama to važno. No, mi ti želimo da bude uspeha i da prođe taj projekat, držimo fige. Pa eto, nadam se ćemo u jednoj sledećih emisija imati... razloga za neke lepe vesti, ali vidjet ćemo to. Dobre, sad, to se ne zna. I da krene snimanje, da se snimi, pa... Nije lako snimiti film u Srbiji. Nije, da, ali... kad smo već kod košara i kod bitke... Pa da, eto, zanimljivo bi bilo možda da napravimo neku sponu sa nekim tvojim favoritima. Evo, znači, pripremaš ratni film, košare to jesu definitivno. Tako je, da. Ako pogledaš ovu našu jugoslovensku kinematografiju, ovo što je, mislim, za vreme SFRJ snimano, pošto sad ima i sada ratnih filmova, sad dalje da ne kažemo, ali oni pravi spektakli su zapravo iz onog ranijeg perioda, šta bi ti izdvojio kao svoj favorit? Pa, moram jednu rečenicu pre toga da kažem šta bi ja izdvajao, ali... Izvoli. Moj ukus kao deteta,
a boga mi i ukus generacija filmske publike u Jugoslaviji, ne u Srbiji, je školovan ratnim filmom. I on je zaista u našoj kinematografiji uz komedije kasnije od 70-ih, on je zaista bio neki dominantni pravac, nešto što je bio dominantni pravac naše kinematografije. I tu su bili najveći dometi i najveće dramske scene i svake druge. I najuspešniji filmovi. I najuspešniji filmovi su bili ti filmi. Da, repertoarski najuspešniji daleko. Mada i unutar tog pravca bilo je svega i svačega. Tako. Mislim, i to je stvorilo celu mitologiju, naravno, o partizanskog filma i o tome šta je ona je donela i koliko toga dobrog, toliko i lošeg. Ali zaista ti veliki filmovi kao što je Sutjeska Neve, to nezamislivo je. Nezamislivo je kad pogledate danas te filmove, tada je naša kinematografija zaista bila rame uz rame sa najvećim svetskim kinematografijama koji su pravili takve filmove. A kada pogledate divan inače film Raškov. Zlogonje. I skače. Ali kad pogledate Zlogonje i pogledate Avengers, pogledate koja je razlika u pristupu deci i dečijem filmu danas u svetu i kod nas. Mislim, Ako Osvetnike vodimo kao film za decu. Ako Osvetnike vodimo kao film za decu i one koji vode decu u bivšu. Da. Ali dobro, u tom periodu kada pričamo o Sutjesci Neretve, država je znala da infrastrukturno stane iza tih velikih filmova. Znači, to su bili politički projekti. To su bili veliki državni projekti. Znači, sada je teško zamisliti da bi do te mera, znači, zaustavi se vreme, zaustavi se život, da se nešto tako snima. Ali moram da kažem da mi pričamo o tome da su to bile, ti ljudi su bili u vojsci, pa su bili u vojsci. Kako da vam kažem, ta služila vojska 15 mjeseci, 12 mjeseci, pa kao potpuno je bilo sve jedno da li će taj dan da pešači na neku Markovu glavu pored prilepa ili ne znam, negde ono tamo po Zelengori ili će da ide tu na snimanje i da ga obuku tako, mislim, kao potpuno je bilo, ne mislim da je to pitanje, znate, kad sam ja bio dete, potpuno je bilo normalno da nam podele one štapove sa ekserom i da bodemo sve papiriće po bloku 45. I kada mi izbodemo 2500 učenika škole Branko Radičević svaki papirić, nema ni jednog papirića u bloku, blok je apsolutno čist. I niko nije se žalio da li smo mi taj dan propustili matematiku i sutra smo više učili. Tako je i ovo, tako su neki ljudi odradili, nisu to bila neka preduzeća, mislim, verovatno je taj koji je morao da radi, radio. Ali svi oni koji nisu morali da rade, zaista mislim da to nije bilo pitanje, nego mislim da je pitanje samo nekog drugačijeg. Pa da, to mislim, infrastrukturno nešto veća pomoć bila, definitivno. Da, nekako je potpuno ono to da li će neko dati hon konzerve ili hranu, ali izbilje je to ludo, mislim, imati taj puk avijacije koji leti u filmovima, ono, mislim, ti avioni koji su bili oborani, koji su poslije čuli se prodani nekome ili već ne znam šta, ono, izgubljeni, ono, danas bi, na primjer, ne znam da se, možda je to, ja se prihvatam sa rezervom što nađem na internetu, što ne mogu da proverim baš tako, ali možda neko ko zna više o tome može da kaže, ali mislim da je ovo, da na primjer da smo sačuvali taj, da oni, na primjer, ti avioni koji 12 tih aviona ili, ne znam, ono, 16 koliko čini eskadrilu, da oni danas mogu da lete, da oni, na primjer, bi vredili 1,5 milijardu. Nekako je nestvarno koje su to, a mi smo bili zemlje u kojoj je to bilo moguće. A koje bi nam konkretno filmove izdvojio iz tog perioda? Pa, koji su tebi omiljeni, pošto obično se ide oko Krvavca i to, a... Pa, da, obično se ide oko Krvavca, ja zbilja mislim da je, da je u sva, znam, ideološka i tako, ja mislim da su Neretva i Sutjeska, i ja volim i Boško Buhu. Meni, sad sam ga skoro gledao neki dan, meni je tu Marko Nikolić i to dečaci, ovi koji su poslije postali svi glumci i zvezde. Dobro, Branko Pavlak je bio veliki autor. Ta emocija iz tog
iz tog filma je izbilja prešla rampa. Od početka do kraja imate neke decu, neku dečicu koju čuva neki čovjek u ratu i koliko god mi pravili priču, sad slonimo sve to kako ih je pričalo o tome, da pravite danas takav film bilo gde o deci, a imamo takvi postavki, pa evo i te 34, pa ne znam, pre toga Beg u pobedu, pa ne znam, svake neke, ne ovi Tarantinovi... Inglourious Basterds. Da, mislim, nije važna postavka, ali ona prelazi rampu. I to je super. To je u tom filmu super. Znači, tako je Boško Buha, Sutjeska, Neretva. Pa da. Mislim da je to, to bi bio neki moj. Dobro, mislim, Veljko Bojić je isto veliki autor. Doduše, Stipe Delić je već tu druga klasa, ali... Meni je, ne znam, ja sam uvijek volio i profesora Golubovića i dobro, i Šiba, pa sve to su ozbiljni, mislim, ali to ozbiljna velika kinematografija u velikim... Dobro, u dobrim uslovima i u dobrom izdanju. Da, u dobrom izdanju. Evo ovde možemo možda i da stanemo. Dosta smo pokrili. Ja isto mislim da smo dobrili. Da. Ostale su još dve epizode serije 5. Ako niste se uključili, uključite se, pogledajte bar da vidite kako to izgleda, pa pretpostavljam će biti neka repriza uskoro. Ja sam tako si mi rekli na jesen. Tako da. Ovako dan za dan. Da, tako da svakako veoma, veoma, veoma zanimljiva serija i kvalitetna i ako bi recimo govorili o peta duta serije 5, ovo je naša peta emisija, ajde malo da završimo tako priču, dobro, režija, glumci, ćemo da preskočimo, direktor i fotograf, ceo sektor fotografije, direktor fotografije i njegova ekipa, Vladica Ilić je radio, tako? Vladica Ilić. Jokim, i cijela rasveta i scena, znači cijela ekipa ta. Ovo to je tri? Tri, četiri je... Montaža? Steva Marić, Prota i Miško. Tehnička cijela, podrška, jel? Da, znači cijela ovi što su, oni rade mučenici sve. I režija. Pet je... Reši. Kako da kažem? Sreća. Pa bez sreće ništa izgleda. Bez sreće ništa, da. Ovo je bio Balša Đogo. Bio Balša Đogo, naš dragi gost u petoj epizodi. Pričali smo o seriji 5. Pričali smo o seriji 5, a pričali smo o nekim drugim stvarima. Tako je. Samo još nešto da kažemo na kraju. Može. Da zaboravimo. Izvoli. Ja volim seriju Državni službenik. Volimo i mi. Volimo i mi. Eto. Ćao. Hvala.